pojesti. On kad vidi ovaj Oreo keks, on mi cepuju. On česti je Dejra, vide je kako se zavlja u sobu fino. Oh, i Oreo keks ima jede. Pa to je onaj keks što ja najviše volim. Joj, Dejra, daj, molim te, samo taj jedan keks i da pojim. Mi ne treba više, samo jedan keks i daj da pojim. E, Boga mi neće dati ovaj Oreo keks. Aj, tri, česa. E, Boga mi ti neće dati ovaj Oreo keks. Samo kad ja nešto donesem iz trgovine, ti hoćeš da jedeš. A de, Dejra, nemoj biti taka. Ma daj mi samo malo, kako ja tebi uvijek dadem nešto, a ti me ne daš taj Oreo keks. Daj mi malo. Tata, dat ću ti moje pare i ona hajde se kupi Oreo keks. Izvoli. Hvala ti, čeri moja. Evo, ja se voda sad kupiti Oreo keks. Ti to sad sve moraš pojesti, ja se voda kupiti čitak paket keksi i pojesti. Hajde, vidimo se, čao. Čao. Ajoj, ljudi, dao sam tati lažne pare. Ima kad dođe u trgovinu da budem bijan. Idem ja sad, ljudi, pošto ovaj svoj Oreo keks, pa da ko nije došao iz trgovine. Istukli smo ljudi, skrili smo usta. Dala si mi lažne pare, koza jedna. Ljudi smo, isprebijali smo u trgovini. Dala smo koza lažne pare, kako te nije sralo. E tako ti ide baš zato što jedeš moj keks. Tako ti ide na konju, ja ga. Už malo keksa, pa ne dam dio. Marš, koza jedna, glupa, kako sam mogla zezati tako, pa sam bio pijan, evo satran sam. Marš, koza. I dragi ljudi, svip, kako sam zezom tad, ostavite svi like na ovaj video. Volim vas, vaše dele najviše na svijetu.